Okay, go stop. Mrš! Samo se zaleti malo više. Malo jače. Da, ovo se vozilo. Pa da. A, glup sam. A jebi ga, ko će. Ko će ako neće. Držao mi krivo, ta. Ajde, ajde, ajde. Brže, brže. Ajde, keri me. To, to, to. Pazi, beži, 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 beži. Yeah. Alo, pas, skloni se negde, molim te. Evo, ovdje je trebalo da siđemo do vode. Da, da. Ja. Je. Pa što je najgore, ne. Aha. Ne. To je to. Čekaj, ne.